sam ovaj... Ima li ovdje nekoga bi ti ja pismo jednu? Šta ja znam, sad neko zna, neko ne zna, Igor snima. Pismo za svoje klanje ljudi. Dobro. Molim veliki aplauz za Kaplana Tošu, Veselog Sima, Bubnjara, Živo Blato, prvo i dalje, moram aplauz. Moram aplauz Tošu, odmori se zasluženo. Odmori se. Moram aplauz za Bubnjara grupe klanjanja, ovdje mog brata Hrvoja Krvološka. Moram aplauz. Arsimtom. Ja bih samo rekao, neka cure ostanu, ja ću uzeti drugu gitaru, šešće zvuči, sad ćete čuti malo tešog zvuka. Na bas gitari, naravno, to je gospodin mister Rabic za sve opcije. Ono kao, znate što će mi se kao lagano cukro, onda me napustili neki sjako svi.
nešta bude. Nek pocrka gama, mi mrzimo ljude. Come on!